Izbori su završeni, mi nove izbore nećemo prihvatiti i niko od nas na te nove izbore oktroisane neće izaći. Izbori su završeni voljom građana Niša, koji su rekli da SNS u Nišu više nema većinu, što znači da nije više na vlasti. Nećemo podleći pod pritiscima i podmetačinama da sada izađemo da demonstriramo, da pošalju neke svoje ljude u kapuljačama, da bacaju kamenice, da se raskrvare niške glave, to se neće desiti. Taj film u Nišu gledati neće.